ispred organizacionog odbora za organizovanje manifestacije Višnjićevi dani obaveštavam javnost da je došlo do promene termina održavanja manifestacije iz opravdanih organizacionih razloga. Novi termin, da tako kažem, je znači 30. septembar i 1. i 2. oktobar. Već tradicionalno 30. septembra će biti podizanje zastave i proglašenje otvaranja manifestacije. 1. oktobar je centralna manifestacija u Višnjićevu kao i do sada, dok 2. oktobra biće svečana akademija na kojoj će biti nagrađeni, predloženi i već izabrani kandidati za mlade do 30 godina i za životno delo i takođe za učenike, jer je raspisan i literarni konkurs na temu o Filipu Višnjiću za učenike od 5. do 8. razreda osnovnih škola i za srednje škole.